radiš to? Što radiš? Gledam ovo za ove... Moram karne da vadim sto čuda danas da radim. Zašto nisi juče to izvodio? Kada stignem juče? Ne znam, kada ću danas... Zašto nisi prekjuče? U stvari, treba sutra se pokupi ujutru. Joj, Radomir, od ranog jutra me maltretiraš, da će si ljubio malo. Šta je tema tret, pa ti me maltretiraš. A zašto se otimaš tako? Pa nisam opraz uveče, pusti me. Pa šta, ne smrdi ti iz usta? Ma daj ga na sebe. Pa ljubi me još. Kome još miriše iz usta od ranog jutra? Ljubi me jednom, ajde. A što si takav? Evo te besan si od ranog jutra, zašto si takav? Oni sam besan, nego mi je pritisak, bre, od svega. Stvarno šta uzmi i izmeri pritisak, molim, pa odmah popi jedan njo. Otvoram oči i kreću misli. Znači, mislim o tome šta je bilo juče prekriče nakrično i šta bi trebalo da se odradi za naredni dan. Znaš kako to izgleda, čoveč, od ranog jutra kad se ja provodim pored tebe? Od ranog jutra kreće stres, level milijardu jebote. Možemo se poljubimo i da iskuliramo, ne od ranog jutra da drndaš taj telefon i to. Daj da operam zube, pa što će. Evo, poljubim. Pa ja sam ko mačka, ja bi prvo da se teglim, pa da se protežem, pa da se onda malo ljubim, pa da se grlim, pa da malo popričamo, pa da popijemo kafu, pa da se to sve nekako teče lagano, zato što mi uvek na vreme ustanemo. Mi nikad ne ustanemo u 5 minuta do polaska iz kuće. Tebi je najteže na svetu, jadan ti. To ti kažeš. Ma ne, nego se ti tako ponašaš. Ja ispadam neka ono šizika, razumeš, što bi samo od ranog jutra da se ljubi, a ti si strašno u obavezama i odmah si na mailovima i odmah da orga čoče, probudi se jebot. Idealnog jutra probudiš se, uđeš na račun, a ono para, ovako, šas. Buras, pa ja sam drndo telefon i čitao to dok si ti spavala, sat vremena, sigurno duže od mene. Pa što nisi spavala? Pa probudio sam se u 6, jer šta radim? Šta sad, da te provodim kad se provodim, da se ljubimo? Da. A bi onda rekla, ej, 6 je, šta me budiš, ko izjava? Gde ti ljubav, mamina? Gde je mamina mačka? Ja vidi mrki, a vidi kako mrki, pogledaj kako mačka zna što treba da radi. Pa najbolje prođe svih. Ma ne, nego si ti, ono... E, a usrano mu je dupi, goco. Znam, obrisat ću ga. A nije, ovdje ćeš ga pustiti da legne sad na to tako usrano. Jo, hvak. Mislim da ne postoji idealno jutro. Za mene je jutro idealno u stvari da sam ustao i da kreće da se radi. Ako mi nešto smeta, onda mi smeta to što ne ume da uživa u početku dana, nego prvo što mu bude u početku dana je stres. Za mene lično su te tabele i te ono, plaćanja, isplaćivanja, neisplaćivanja, ozbiljan stres. A iza njega su i zato me to nervira što počinje dan stresom. Tato, si usran, vrle! Si debela majčka mamina, ljubav najveća. A vidi kako on se mazi od ranog jutra, ti držiš telefon. Mnogo ti je teško, jadan ti. Samo ti imaš obaveze, niko drugi nema obaveze. Ljubavi, mami. Ćemo da peremo dupe. Ja, sad mi je lakše. Ljubavi, mami, ne debelje. Ajde, peremo dupe. Sad mi je mnogo lakše. Dobar, ajde, ovako ćemo se dogovoriti. Evo, ja ću danas da radim tvoje obaveze, ti radi moje. Za početak operi mrki od dupe. Dobro, ajmo mrki da peremo dupe. Ma nije strašno uopšte, polizat će sam. Mislim da svaki par nekad u životu izgovori lako je tebi, ti samo kuvaš. Muškarci imaju taj fazon. Lako je tebi, ti samo kuvaš, a ja moram da odem na posao, moram da zaradim za ovo, moram da zaradim. E, da ne bi bilo lako je tebi, ti samo ovo. Ajde da vidiš kako je meni u mojoj koži, kako je tebi u tvojoj. Ne, moraš da mu raščešljiš onom četkom. Ma ne, moram, bre, ljubav ima u oketu, nije strašno. Ali moraš da mu... U sjeronje. Lepo ga sredi.
Neću da sređujem, dobar je, bre, veruj mi, čist je. Pa nije čist, mor... Dobro, ovo je. Ma ne moramo ližat će mačka dupe sebi samo. Ništa, a... Viš kako, koliko nikad nima srala svoje dupe? Radomire. Šta? Ajde u sobu da podelimo obaveze, ajde. Da ti ja dam moje obaveze, ti meni tvoje. Ajde. Pa mi smo se dogovorili da zamenimo uloge. Da ona vidi da li je lakše njoj ili meni kada smo u... Svako u svom nekom filmu. Pa ja ću tvoje da odradim. Obraćam mrke u dupi, nije sporno ovaj. Samo moram da razradim. Ne da bi mrke da ustane. Ajde, čekajte, ja tamo u dnevnoj sobi. Sa mojim obavezama. Dobro. Dođi tebe, ljubi majku. Gde ti je ovaj atak Arnet, tačno? Moraš se uloguješ u user, se to. Dobro, ajde, ja ću da glumim da znam što radim, ali ja stvarno ne znam gde ti taj user, aj pokaži. Samo mi pokaži, ja ću sve sama, evo, obećavam, uspeću sam. Aj mi donesi, molim te, cviđa tamo iz tašne. Aj mi donesi ovo, ajde, kao, ima li ovde IT stručnje? Ajde, donesi mi, molim te. Eno su mi cvikeri za vid u crnoj tašnjici. Ja se nikada ne osuđujem da kažem lako je tebi. Zaista. Nikada se ne osuđujem da kažem, ma tvoj posao je bre bez veze nešto, mislim. Zato što svako ko radi svoj posao temeljno i kako treba, sigurno mu je teško. Ajde, ali ja tu idem nešto na onaj, snaći ću se. Što mi je ladno nešto? Hladno ti? Da nemaš koronu možda? Nikad ne bih sedela i radila to što on radi. To što on radi je za mene... kako bi rekla, atomska fizika puta astrofizika puta, ne, mislim, to je jezivo što on radi. Kucaš PK Srbije, ne ideš, ideš u safari. Jebate, život. Ajde, pusti me, čovječ. Tako mi je bilo da sam bio žensko, majke. Malo mačke, malo veš. Pa ajde, idi onda sad ti na mačke, a i na veš, a ja ću ovo da završam. Čekam, onda odigram voćkice. Mnogo je važno da postoji podela poslova. Mi imamo već atak Arnet, ili tako? Mi treba da naručimo... Za postojeću listu treba da naručiš. Dobro. Ja, recimo, nisam neki ljubitelj vožnje. Da vozim auto, ono, vozim kad baš moram. Više volim kad ona vozi, ona bolje vozi, onda ja mogu da spavam. Ali i oko kuvanja, oko svega toga, mislim, ja sam samo pečem jaja, ono, i da jedem. Ali generalno sad dogladnim, šta me briga, vozit ću sardinu, ispeću jaja, ono, skuvat ću neki krompir, nešto, snaći ću se, znaš, ne mogu da skuvam ja to da bude sad ukusno, ono, da uživaš, ali za, ne daj Bože, i za ratište je to dobra hrana, sigurno, mislim, sigurno ja to dobro uradim. Ovo, ali ona je savršena u tome, ja sad ne želim ušte se petljam u nešto što, u čemu je ona super, ono, tako da, mislim da treba svi da se mi uvijek podelimo ko šta dobro radi i da radi to. Ako nešto ne radiš dobro, sklanjaj se od toga. Nemoj ni da učiš. Kratak je život da bi učio neke stvari za koje nisi talentovan. Treba da se snalaziš tamo gde si jak i to je to. Češ, znam se kao bi ja sad svaki... Sad ti odeš da radiš tvoju obavezu i sad... Ajde, idi, radi moju obavezu. Dodaj mi korpu, dodaj ovo, dodaj ono. A ja sad kad uzem da radim karnet, ja tebe sigurno neću cimati gocu, šta sad treba da uradim? Evo, ja tebe neću cimati. Mislim, ne garantujem da ću da završim atakarne. Kako je, ne znaš, je. Ja sam apsolutno analogna žena u digitalnom vremenu i mene sve što ima veze sa tehnikom ili sa nečim što se zove kompjuter toliko ubaci u stres. Ja se toliko... Ja mislim da se naježi kompjuter kad ja uđem u neku prostoriju. Šta, gde si ti ušla? Pa u atakarne, rekao si mi tu uđe. Ja ne mogu. Ajde, reši to. Ne daj Bože da ja imam takvu firmu kako on ima. Znači, otišli bi u zatvor 300 puta, ne zato što bi prekršila zakon, nego zato što bi nijedan papir ne bih sačuvao.
Privredna komora cene, Srbima komora neophodna dokumentacija. Privredna komora Srbije. Šta ja tačno treba? Ovdje tamo radim. Kad to završiš, ovaj, onda treba da ovaj, su dokumentaciju sve izvode povadiš i da pošalješ Nemanji Knjigovići na njegov mail. Znači sve od... Odakle tačno? Pa imaš u mom mailu sve izvode od banke. Dobro. Uzeš, selektuješ. Dobro. I pošalješ knjigovođi. E onda fakture odlazne. Aj, to ću prvo, ja te garo ću kasnije. Onda odlazne fakture sve koje imaju. Treba da mu... Znaći ću se. Evo, na mailu imamo, jel? Stanovno ti kaže šta se može dužiti. Dobro. Znači, onda sve odlazne fakture, dolazne fakture. Sve to da mu pošalješ. One račune, si pronašao one stare račune što si zaboravila da mi daš... Već dva mjeseca... Ja sam ti to dala, ti ste izgubila. Nije, ti si izgubila. Znači, nađi mi te račune, treba da nađeš. I da se to... Je li ovo Adico Bank izvodi, je li to? Tako je, sve te izvode. Svaki pono osobi ili sam... I te račune što su stigle, treba da uđeš isto da poplaćaš sve te račune. To danas treba poplaćaš. Dobro, evo, počet ću. Mene tehnika ne voli i ja ne volim tehniku, tako da... To što on radi je za mene, jaj Bože. Aki, ovi računi su samo na tvojim mailovima, ne na mojim, jel' tako? Pa to je vezano za PhD, da. No. Koliko seru ove mačke, ovo je neverovatno. Ne me se žališ, ja to radim svako jutro. A, znači, to te u stvari boostuje da budeš raspoložena kad se probudiš. Da, kad se nadrogiram. Amonijak te radi, srećo moja. Zato ti ne treba alkohol. Pa, za stvari za koje me prvi put pita, nemam nikakav problem da objasnim i dva puta ako treba. Ali za stvari koje sam objašnjavao 1000 puta, na primjer, 1000 prvi put, baš me nervira to, mislim. Raki, ja sam ovde našla samo jedan izvod iz banke. Kako jedan majko? Brate, jedan, stoji Adico Bank AD Beograd, izvod 05.07.2021. Samo to ima... E, pa ukucaš u srču Adico Banka, pa onda ti izbaci sve izvode, pa ih nađeš od prvog do poslednjeg u mesecu. A gde se kuca srč? Znači... A gde kucam srč? Raki! Generalno, to vezano za kompjuter, da sad uđeš u Excel, u Word, da pošalješ mail, da... pročitaš mail, da to nešto osnovno, mislim da to u 21. veku treba da znaju ljudi koji su 60+. Ajmo da idemo. Mačke, mac! Mac! Evo ga. Mijau. Ajmo koko. Vodu im isto za meni, jer aš sipa im svežu vodu. Right. Ajde, zamenimo. Raki! Ne možemo. Nije. Ona sad ima malo jače od 40 godina da se snalazi sa računarom na taj način, ono nekad me stvarno iznervira. Ljubavi! Molim! A ovde nije kao na telefonu, ono, search u mailovima da ima gore kad povučeš. Gde kucaš search? A kad uđeš u mail, pa s desne strane gore ima u desnom uglu ima za search. Kad uđem u konkretan mail? Pa da. Gore imaš search, s desne strane ti piše sve.
A, evo, našla sam ti ovaj izvod. Jako sam bila ponosna na sebe što sam pronašla srveče. Goco, koji veš treba da se pere sada? To je ovaj crni. Pa ti sve stavila tu mašinu nešto, a? Da, ali moraš da dodaš. A, da dodam, dobro. Pa ne znam, meni malo deluje kada... sad kad ja uđem u to njeno, šta ona radi. Ona malo to radi, kako joj kažem, onako ženski malo. Malo je to haotično, ono, znaš, ti otvoriš korpus sa vešom i... kao crni veš, unutra ima i sivo nešto, to nije crno je. Znaš, jednog dvena da nije napravila kao šareni veš ili beli veš, beli veš, a unutra stoji nešto što je krem ili žuto ili sivo, kako to može da ide s belim? Pa belo je belo, crno je crno, šareno je šareno, valjda druge boje. Znači, tu je sve drugačije, ono kao, pa da li na 40 stepeni, 60 stepeni, ovoliko ono, meni to ništa nije jasno. Što staviš sve 60 stepeni ili 50, belo s belim, crno s crnim, šareno s šarenim, čao. Pa nema šta se doda, ovo je sve šareni vam. Au, uključim ja to i boli me uvo. Čekiraj sve kutije, one dole za prlja veš. Da, da. Koji ide ovaj prašak? Taj zeleni veliki sipaš skroz u levo. Koliko kašika? Pa napuniš tu pregradicu, ne punu, ali onako. Skroz levo, a? Da, znači prvu s leve strane. Pa onda uzmeš omekšivač pa sipaš u onu srednju. I onda staviš na miks 40 stepeni. Pa ovo bi majmun znao da uradi, ljubavi. Ujebot, treba zatvoriti. To kada sam rekao, malo sam se šalio. Imam jednog drugara koji je tako, ovaj, malo, lutko stroji, stalno zezo svoju ženu i onda govori šta je bre to, pa to sam mogla da znam dva majmuna da zaposlim da mi rade, kao daš. I to se onda je sprdno, tako daš. Ali generalno, malo ono to zakomplikovalo. Ja sam to prostije radio kad sam bio mlađi. Ja sam to sve trpao u jednu istu mašinu i na 40 ili 60 stepeni, ne možda pogrešiš, nema tu šta. Evo, žizik. Ja sam svoje završio, sad mogu malo da iskuliram. Dobro. Šta se je za ovo? Ja tako bode USB iz prve, taj je stvarno džez. Koliko ti treba primeraka ovih? Sve po jedan, ja? Pa sve te fakture treba oštampati koje sam plaćao drugima što mi stali da bi mogao ovaj, nema njih da dam kopije. Dobro. Da ima zbog registratora. Okej. Okay. A šta ćemo da jedemo, ljubavi, danas? Pa neku hranu ćemo jesti, što? Pa i to je tvoja obaveza, draga. Kakva obaveza? Pa šta ćemo jesti? Šta ćeš da skuvaš? Pa znaš da u frižideru nema ništa, moraš da ideš na pijacu. Pa skuvaću ručak, eto. Dobro. A moraš da odiš i na pijacu da kupiš šta nam treba, da znaš. A ja ću da idem ovaj danas, nemoj da me uznemiravaš. Ja idem, zamolila bih da me ne uznemiravaš. Idem u studio da vežbam i da sviram, jer mi to jako mnogo znači. I ovaj, kad budeš došao sa pijaci, kad spremiš ručak, onda me pozovi. E, završi jedan stem taman za tvoj ovaj... Dogovoreno. Znači, logic moraš da uđeš, da uključiš sve, da završiš. Opušteno, znači ću se. Radomir, uglavnom, kada ide u studio, vrlo striktno naglasi i meni i Leni da je to njegovo radno vreme i da ga slučajno ne zovemo da nam skine šerpu sa treće police od ozgo, da ga ne zovemo da otvori vrate jer smo nas dve, ne znam, u šminki raju pa nešto radimo. Što... Znači, to je njegovo radno vreme. Nas dve to često kršimo, moram to da priznam. Ali... I on se često ljuti, ali ipak skine šerpu sa treće police. I ja ću zaista, evo, obećavam da probam da se potrudim da tretiram taj odlazak njegov u studio kao njegovo radno vreme. Znači, vidimo se posle. Nemoj da me uznemiravaš. Dakle, nemoj da me uznemiravaš.
Hvala. Dobro, hajde ništa, idem ja ovaj, onda se spremem za pijagir. Ćao.